godina! Dobrodošli u novi novogodišnji formin izazov. Samo što je forma ovog izazova malo drugačija. Sređujemo trpezariju i dnevnu sobu, a bit će i neku bodovanju. I takmičimo se u dva tima. Plavi i žuti. I naravno, onaj tim koji bude imao najviše bodova pobeđuje. A onda imamo dosta zadataka koje moramo da rešimo. I ovaj put Forma Ideala je spremila jedno praznično iznenađenje. Sav nameštaj koji budemo koristili ići će u humanitarne svrhe. Tako da ljudi, ispratite sve i pogledajte ko će pobediti. Mi, naravno. Ja treniram, Žuta garnitura. Ugalna garnitura. Možemo ovo da stavimo, kao stavimo ugao, da bude bežno. I da bude ugalne fotelje. Pokušavam negde da je posiramo ovako. Ajmo si oni otišli tamo, ajmo mi ovamo. A dobro, pazi, ovo svakako može se uklapa ako budemo našli ono, ovo je fino, ovo je udobno. Ovo bi mogla da se uklopi uz neku ugalnu garnituru, samo moramo pronađemo i tu žuva. Žuta je, znači mora da bude vidna. Da. A dobro, i ovo je ugalna. Jedna i druga suga one, pa samo da... Prezomit ćemo ovu. Evo je. Eno je žut. Žuta! Eno je žut. Žuta! Ma što, evo je žut vamo. Ne, ajmo dalje, ajmo odmah da imamo što imamo. Sistem elemenata koji nosi naziv italijanskog ostrava. Minimum 4 elemena. 4... Italijanskog ostrava. Lombardo. Lombardo. To nije. Nisam baš siguran. Nije ostrava. Nije ostrava. Lombardo igrao. Lazio. A to nije ostrava. Gde su njih dvojica? Gde su njih dvojica? Pud nije. Gde su njih dvojica su naši? Ovo je zemunsko ostrava. Lido di Gesolo. Možda ako idemo u nekom drugom pravcu, možda bi mogli naći. Možda Lido, ne može. To je to. E, gde su žene? Gospodje! A što ti kažem, ajmo dalje. No što, dođi, moram sa zadovoljstvom velikim da čekiram ovo. Sistem elemenata. Da, da! E, tako, jedan veliki štipić. Čekaj, ovo smo već gledale. Si to čitala? Ne znam, sad sam se pogubila, gde smo bile, ne, čitale. Našli smo, zove se sardin, ima četiri dela, tako... Što se niste drali? Štiklirano je, drali smo se, ali vi niste bile tu. Dobro, jel to derali kao... Mi, štiklirano je drugi deo. Sljedeće je... Tako što mi kažem, morate da verujete nešto. Klub 100, birajte iz forma ideale aplikacije. Ajde brzo, daj aplikaciju. Da? Znači, mi imamo ovdje snimam, znači imamo klub 100, birajte iz forma ideale aplikacije. Daj, drži, ti ja ću da oni ne mogu. Drži, bar ja ne znam... Dakle, oni se radimo bitne stvari. Ne valja ti to, ne valja ti to. Beži, bre, ne. Beži. Šta se desilo? Hej! Beži! Beži! Stani, stani, pa dobro. Nema pijale. Stevo, treba ovdje asistencija neka. A? Treba asistencija. Ne može, ne može, daj. Da vidim samo nešto. To. Klub to. Evo, našao se. Koji, Stevo? Evo ga. Stevo. Stevo, našli smo, Stevo! Može jedna pomoć! Pomoć! Samo sam nešto htjela da vas pitam! I kaži to. Kaži. A može mala pomoć? Može. Ajde, budite zemljeni. Ajde, pošto ste mi već našli, ti idi traži. Kako nam treba pomoć? Ne možemo se razvojamo, nas zvojica, ja to nekom problemu. A nam pomozi. Izvolite, ajde. Ajde. Dođe, Raki. Ništa ne razumete. Bivši mužiću. Evo, samo je upali, pre nego ne same pronađete. A to dnevna soba, šta je? Drevna. Evo ovaj? Wow! Naš je bolji svakako, ostavim pa nekog gradiva. Evo, vidite vi to sami. Čekaj, sam da vidim nešto. Evo, ba vamo, ovo je sve klub 100, brate, gledaj. Wow, kako dobro vidi, čekaj. Mnogo mi se sviđa ovo, ja ću svaki dan da idem na ovu aplikaciju. Da, ali strava je, ležiš i igraš se, bukvalno i sređaš sobu. Evo ga, brate, klub 100. Pa evo ga, ovo je nešto onih izdata. Ne. Kaže, mogu ja to sam, ali lakše u timu. Tim koji prvi sklopi klub 100 dobije 2 poena. Ajde da nađemo da taj 100. Dobro, ajde ga nađemo. Ne mogu ga prenesa, ne da sklopim. Ali bukvalno. Gde vam je 100, devojke? Da ima, e! Da ste našli! A gde vam je 100? Da ima, e! Šta? Nije fair! Ne! Nije fair! Stevo! Ne. Dođi, moram nešto hitno ti kažem. Gde vam je 100? Pa oni da znaju gde je 100, ne bi nas zvale, ajde. Ajde da vam pokažemo gde je 100. Ja sam da ti kažem. Dođite vam nađemo 100. Ne mogu da nađem 100 i da mi pogledam. Ajde, tražimo.
Čekaj, čekaj, evo, Teva, ja ću vam pomogne, ovo ne morate da nosite. Evo, ja ću ovo. Bravo. Ajde, da ne bude da nisam našla. Niko je lakše, brate. Ovo da preuze i možeš i ovo. Ne, ono što je super stvar, generalno, kod ove aplikacije, što ti kad si kod kuće, možeš lepo da pogledaš šta ti odgovara u tvojoj dnevnoj sobi. A da, to je najjača stvar. I evo, došli smo do, stigli smo do dodatnog zadatka. Prvog. Koji donosi dva poena. Da. Ko pre složi ovaj klub 100? Dobija dva poena, to ste već rekli. Pa šta mislite ko će to da bude? Evo, piše ovde mogu ja to sama, ali lakše je u timu. Tako je. Ajde, vidimo, počnemo. Ćao, čao! Ajde, devojčice, ajde! Ajde. Okay. E, to je uputstvo. Ovo je uputstvo, da. Evo nam ga uputstvo. E, a super stvar je što imamo i na netu video, što na sajtu možemo sve to pogledamo, da sad kad imamo ovo, iskoristit ćemo. Da, mi ćemo se voditi ovim. E, ovako. Koga izgubi, možda dađe. Evo kako treba da izgleda to. Pazi, ovo su nogare. Dobro, da vidimo ovako. E, ovdje imamo rakove. Ovo nam spaja, aha, ovo nam spaja dva nogara koji idu na krajeve stolova. Delimično sam kapirao. Oni idu između ovih. Ovo, nije, ne treba skloniti, treba ovdje. Ne, pa, zato što sačekaj samo da idem. Da imamo šta je prvi moment sklapanja. Znači, ova ide dole. Dobro. Ova ide gore. Sklopi, aj stavimo ovako. Stavimo četiri ove. E, ali daj, imamo i onaj video na... Uzmi ovaj telefon, da smo uvali. E. Manje dole, da. Daj mi ovo. Ovo treba ta manja. Da. Ovo. Čekaj, sad. A tu idu ti? Da. Pa. Još ne idem sad ovo. Stevo! Moram nešto ti kažem. I ja isto, Stevo. Kaži. Stavi se na ovu veću dasku. Čekaj, jel si sigurno da ovo ne ide u ovo? Da niko ne pogreši. Stani samo da vidim nešto. Za ovo nisam siguran da li sam dobro uradio, sad ne? Jesi. Taj uđe u to, a viš ovome, ovome... Spusti ovako. Aj, spusti prvo pa ću da imamo što se dešava. Gore ima. Ima i ovde, razumeš? Pa zašto onda stoji ovde da ide? To ide... Ovo je donji deo, jel računa ide ovo uspravno, ovo ide ovako. Ajde? Ide na ovo, da. Na bod. Da, aj prvo idemo ovde. Vidiš da ovde ide na ovo, ali ne ide na sve, ne ide na sve. Treba mi neka krešta. Ovo moraš da izvučeš. Pa znam. Pa si nabila to, kako ćemo da izvučemo, nikako. Momci? Da? Može mala kelp? Probi sad i ovaj drugi. Stani, ali ovo svakako nije nikako. Dobro. Pa kako ćemo mala kelp? Ko će pravi ovaj sto? Nema pomaganja još. Ajmo, pređi druge strane. Dobre, dobre. E sad ti ga drži. Malo sam se zbunila. Pa vidim da si pa vidiš da ovo ne ide ovde. Ali ne možemo da izvučemo ove ciklove odavde. Ništa ne možemo da izvučemo, nego vidiš da ovo nema nikakvu rupu. A ne trebamo da izvučemo odavde. Treba da izvučemo to odatle. A zašto krećete od šeste strane uputstva? To niko pametno. Stevo, molim vas. Znači da ide tu? A da, ali ti si stavila i ova dva, tu ne ide. Treba da okrenemo ovo na opačke, da bi ovo... Evo, izvukla sam. Bravo. Dobro, i što sad? Al' gde? To je to. Viš da nemate ti pojede. Ne, evo išli, ovo. A čekaj, kako ću sad da znam da li ide? Ovo me buni, znaš šta me buni? Buni me... Dobro je. Ovo je dobro. Na dnu ima sve ove... Pokači ti ove kvačice. Imamo 1, 2, 3 sa strane. Ovo već stoji. Pa šta me slikaš ono da čisti? Dobro, imamo ovo. 9. Ovo, ajde vidimo s ove dve, znaš, ste ovo. Nemamo da im remetiš. Ej, vrati to pre! Daj jedan. Ajde malo duh. Ovo lako je kad vam imate asistenciju. Mislim da radimo. Pogle ovo! Ajmo. Ajde ti ste. Ili ovde, gde je, reci mi. Nemaš tu. Imaš, lažem. Namontiraj mi. Prođi. O, kreći! Kreće! Ajde! E! Te mi je lako jer ti imaš klub. Stevo, pa ja smo u vođstvu sad, što je i očekivano bilo. Očekivali svi. Ajde vidimo šta je dalje sad. Moramo nađemo trpezarijski sto za šest osoba. Ajde ovamo su stolovi, daj, molim te, barem to da uradimo. Barem to da uradimo. Zato što stvarno. Sve četiri, a sve četiri. Ne, a sve četiri. Našle! Ćao! Šta? Gde se dao? Stiklu!
Ostanite tu kao izložbeni eksponati. Šta je sledeće? Ajmo idemo dalje. Šta je sledeće? Sledeće je zelene trpezarijske stolice. Gle ovo, brate, gle ovo! Jao! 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 Štikliraj! Ali čekaj! E, poneću ja ovo da vidimo šta se bolje uklapa. E, a čekaj, kako mi da prenosimo sto? Pa ajde, zajedno ćemo. Ajde, samo da pomerimo ovo sa ovoga. Znači, mi bukvalno imamo vremena da biramo u stvari koje ćemo stolice da uklopimo za interijer. Normalno, imamo. Ne znam koja ti je gotivnija. Pazi, ovo mi se više slaže. Ovde su mi se noge slaže za onaj sto. Ali materijal je odlično. A šta mi bolje? E, sad mi dobijemo 5 poena za ovo. Da. Dobra, sedimo i čekamo sto. Boga mi, ovo je baš dobro. Šta ima, Raki? Ovo je baš dobro. Baš dobro. Ajde, skoro kada. Oko muzičke stolice. Da. Boga mi, ja glasam za tu. Naš sto je stigao pre vaših stolica. Kako je stigao, brate, sedimo na stolicama. Dve stolice. O čemu pričaš ti? Dve stolice, treba da ih ima šest, izvinite. Ajde, šta nam je sledeće? Komoda, ali morate sačekati da mi donesemo stolic. Komoda se zove ovdje u boji sistema elemenata. A dobro, znači ove boje, ajde. Da to. Znači će komodu, brato. Pa evo je, čekaj. A sa dve fije... Našle! Ček! Evo ga! Checklist. Jedna, dve. Jel su našle komodu, jes? Ste našle? Jok, vi ste našli. Našli smo. Ajde, nije pravedno ovo, mi idemo. Šta ste našle? Da četiri stolice nosimo. Možete tamo, vamo. Mi prenosimo stolice, vi idete preko reda i nalazite komodu. Ajde, pa što ste nisu snašli? Prenesite u komodu. Ajde samo da nam prenesu ovo. Ništa, devojke, uzmite, prenesite ovo, idemo mi da nađemo. Ništa, doneste nam ovu trpezariju. Tu smo. Dodatni. Sada ima svoj. Znači, meni, tebi žuti, meni plavi. Da vidim, šta je to? Imate pet... Pa evo ga vaš ovde, donađite. Gde je šta? Praznična trpeza. Imate 5 minuta da zajedno sa drugim timom postavite i dekorišete. Slušaj šta priča. Čekaj. Prazniču trpezu. Ispunjen zadatak nosi po jedan poen za svaki cilj. Zajedno, a ovo je zajedno. Zajedno. Ne znam, toliko što individualno... Ište zamolite opet nekog da vam reši zadatak. Zajedno. Možete, molim vas da mi ne korišite trpezu. Molim vas. Prvo trpezu. Praznična trpeza je prvo. Znači, treba nam i pribor, treba nam sve, tanjiri. Tanjiri. Tanjiri, odmetači, čaše. Uši. Uši su nam najbitnije. Da. Dobro, ajde. Ja ću tanjire. Hoćemo ove ljudi od tanjire. Može. Ajmo, molim vas samo. Oj, dobro, molim vas. Aj, čekaj samo, molim vas. Gospodin, ste komodicu. Tanjire ste poneli. Tanjire smo poneli, to je to. Vratit ćemo se po, ja mi za pribor još treba da uzmem. Dobro, pribor možemo mi da ponesemo. Gde je pribor, evo ja mogu da ponesem s obzirom da imam vena. Pazi gde hodaš. Sviđa mi se ovaj timski rad. Supu, da. Hoćemo ovo na sredinu. Neće svi supicu dijedu, tako da lagano. Stavimo ovde. Svi supicu, tebi je uzim teo kompakt, pogledaj šta je. Pa dobro, ja sam gledan čovjek šta ja volim da jedem. Šta je ovo? Novogodišnja. Veši novogodišnja dekoracija. Padne vrde. Evo ti pomognem ovo. Evo. Druga prič. Ja sam za to da mi prenesemo ovu najveću jelku. Ona nam jedina pali. Ej, a da li dozimo još neki ukras da okitimo možda ono? Uzimaj, pa lako ćemo mi da vratim. Baš mi slatke ovi skapiti. Da. Ova gospoda je tu ostavila. Imamo dodatni zadatak. Koji? Šta? Ukrasi za jelku su sakriveni negde u salonu. Tim koji prvi pronađe dobija 5 poena. Šalim se, 1 poena. Znači, ukras, ajde. Stevo, prođi, Stevo. Ali čekaj, je li moguće možda su oni ispakovali negde ovako? Ne znam. A ne verujem. Ajde, ne. Nema. Mato! Molim! Evo ih! Ej! Juhu! Šta je bilo? Šta je? Našli smo! Našli ste... Dobro, našli smo... E! Čekaj, evo su tepice. Ajde, ajde, uzmemo i tepike, man, kad smo ovdje već. A, šta misliš, ćemo ovaj? To je taj, brate, ajde. Ja mislim da to taj. Čekaj da vidim. Op. Boš. Gde ćemo ga staviti? Dokimo tu. Ljubavi. Ne znam gde ćemo, to znam. Ajmo, pa ovde su ove... Ne znam, ajde ovamo gore. Ajde ovamo nismo bili, tamo nije. Tamo nismo bili. To znamo, ajde. Aaaa, jao.
Umo, aj ti nađi malo, ja ću... Umo, lepo ti stoji, mogu da ti kažem. Jaj. Za dvorištance... Top. Jaj, baš mi se sviđa, ej, tako je dobro. Ja bi bacio ovo umjesto tabure jedno, ja? Šta misliš? Oh. Produkcija, može ovo umjesto tabure? Ne, ovo baš deluje udobno. Ja bih ubacio. Ovo je tabure. Da! Našli! Ovo je odmor, ovdje malo uživanje mi više prije nego nađem tabure, pravo vam kažem. To je to, gdje ti je, daj mi ono da štekliram. Samo jedna ovako. Ne može. Ajde, detko, ponesi. Koga, ne se njemu pari! Ajde. Joj, daj da odmorimo malo. Joj. Ja nema, zašto daj, tu daj, uvek radi, zašto? Ovo nije napraviti za ležanje, ovo je... Čekaj, ti! Stigao da nam radi! Al moguće! Daš pravi čas! Dobro, znam da vredno radite, znam ko da se lepo takmičite, ali ja sam došla prvo da vas vidim, da vam malo dam neke darove, a sa druge strane da vam predstavim još dve stvari koje vas očekuju u ovom izazovu, jer imamo još. Nije kraj. Iznenađenjima nikad kraja, kao i u ovom novogodišnjem izazovu. Kažem, prosudit će taj poslovni zadatak koji sam vam pripremila. Nije više teško, nije više, zato smo se umorili. Znači, sad sam mi se radili. Ali imamo šanse da pobedimo? Ne, imate šanse, ovo je pro forme. Ja imam i favorite, ali neće sad ne sam da kažem. Pa, to smo nas dvojice svakako znali dobro. Jasno je ko je favorit. Jel vam se sviđa i popor? Meni je ovo to. Meni je to. Zato što ovdje u ovom salonu Forma Ideale imate i radnju gdje možete da kupite ne samo nameštaj, nego i tako razno razne neke sitnice za pokolje. Vidjeli smo, Mirice, vidjeli smo, nemoj sad, moram da smo biti. Sad vremena smo provjeli. Eto, ništa, ajde, vi se još malo odmorite, ja idem tamo da pripremim šta treba i čekam vas, pa da počnemo, dragi naši gledaoci. Ja sam spremna, dajem još samo malo vremena da se oni odmore i vidimo se u finalnom zadatku ovogodišnjeg Forma Ideale izazova. E, sada, kada smo se ispozdravljali, izgrlili, izljubili, dragi naši gledaoci, vreme je da ja ovim našim takmičarima kažem zašto sam ja ovde i šta sam ja to njima pripremila. Zašto, Milice? Dakle, ljudi moji, imate ovde dodatni zadatak, broj 4. A zadatak je sljedeći. Imate samo 5 minuta da sastavite jelku koja je ovdje iza mene, da biste prošli na posljednji deo izazova. Dakle, kitite jelku, ako je okitite u roku od 5 minuta, prelazite na sljedeći nivo, a onda vam govorim šta se tu tačno dešava. Vreme teče. Ajde. Ajde. Brzo, brzo, brzo. Ček. Vadi, Raki. Ajde, ovo je vrh, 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 Raki. Ja ću da, ovo je, čekaj. Aha, ja ću ovo da otvaram. Najslađe za kraj. Jako je bitno da se to lepo sve raširi, napravi, razgrana. Grane. Da se razgrana. Razgrana. Ovo je drugi deo. Razgrana Jorgovana. Eto, ja mogu malo da pomažem, nema veze. Ovo ja mislim da ajde, ajde. Ovdje. Pa da sne. Ne, ja mislim da, ja sam da li ovaj već. Ovo pišam broj 2, imate brojeve na donji kraj. Ja znam da je ovo vrh. To se vidi da je vrh, a što piše ovdje Stevo ne vidi? Matea, samo... A to je to, imamo tri ideja. Nema šta. Ja bih rekla da je ovaj, ajde, neću da pomažem, ne bih rekla da je ovaj prvi. Ajde. Ne, stavi ovdje pa ćemo posto, stavi ovdje. Ček. O, ne. Ne znam da li ja smijem da ovdje malo pomažem, ali malo sam pristrasna. Ajde, baci. Samo se 5 minuta. Ajde. A skini. Ne skidaš. Ne, neće to da da. Idemo. Cing. E, ovo će dođi? Ne. Ajde, skini to. Ja mislim da ste vi naopako stavili. Da, ali ovo je dvojka, ovo piše broj 2. Ne, ja mislim da je ovo već. Ali ovo, kapirate? Ne, daj vam to. Nije. Nije. Daj mi vam to, digni samo. Ljudi, imamo znači 3 dela i treba nam... Ajde sad. Nas četvoro. Malo su zbunjeni, ali nema veze, to je dobro za igra. E, imaš tu sad... To je to. Zbunjeni. To je to. Evo ga, upala. To je to, Mato, ti. Ajde, puštaj. Ajde, sad još malo je samo ulepšite, pošto je stvarno čarobna jelka. Jes, Roši. Snegić je malo popadao po Stevi, to je dobro. Što mi niste rekli kad ste me zvali za pogled? Nema veze, to je sneg. Sad će jedna grudva da padne. Božić Steva. Je li gotova? Steva na desu. Ja moram da vas pohvalim i da kažem da ste i pre... Vremena. Vremena. Dobri, ajmo ne znam. Vreme, stop.
E, pošto su naši takmičari uspešno završili četvrti zadatak i sklopili ovu predivnu jelku, sada je vreme da pređemo na konačnu fazu i na kviz kojom se niko od vas nije nadao, to sam sigurna. Dakle, pravila kviza su sledeća, slušajte me pažljivo. Pripremila sam pitanja za svakog od vas, dakle za jedan i za drugi tim. Svaki tačan odgovor donosi po jedan ukras ovde. Zlatni, ja bih rekla da su to za zlatne dame. A crveni kao ljubav, kao strast. Su za naše drage muškarce. Ko prvi ostane bez ukrasa, taj je pobedio. I taj odnosi pobedu u velikom ovogodišnjem Forma Ideale izazovu. Ja sam spremna. Da li ste vi spremni? Apsolut. Mi smo spremni. Hajde. 3, 4. Imam prvo pitanje za žuti tim, tačnije za zlatni tim. U kom gradu se nalazi sedište kompanije Forma Ideale? Kragujevac. Tako je. Pa će nama kao koliko bobica ima na... Momci, drugo pitanje. Po kom italijanskom ostrvu je ime dobila jedna od najvećih kolekcija brenda Forma Ideale? Mislim da je mala sreća što smo upravo birali taj komad namještaja. Odgovor! Sardinije u pitanju. Tako je! Ajde, aplaudirajte njima! Ua. Bravo, bravo! Ne, ništa, ne, nemoj taj... Niste ni svesni šta vas čeka. Pa zlatno si ne vidi to. Samo crvene. Bitno mi je samo da ne znam i skorpi. Glasi. Koji je komad nameštaja najprodavaniji na svetu? Sofa. Sofa ili kauč, tačan odgovor. Sofa Šubarević. Sve je Sofa Šubarević. Sledeće pitanje. Kako se zove osoba koja se bavi uređivanjem i osmišljava izgled unutrašnjih prostora? Neki dizajner. Jo, neki dizajner. Dekorator interijer. Dekorator. Interijerist. Aj, kaži. Interijerista, karijer. Dizajner je interijera. Tačan odgovor. Pola kugle im daš. Dobro, dobro. Mi se makar dogovor. Pustila sam ih samo malo da se... Šalim se. Kada je bio prvi Forma izazov? Pazite sad. Dobro razmislite. Znam, znam. Da li imamo odgovor? Jul 2019. To je tačan odgovor! Idemo, zlaćane devojke. Sljedeće pitanje za plavi tim. Da li znate ko je pobedio u prvom Forma Ideale izazovu? Ja, ne, teško. Dona, Kukeška, Ana. Da li ona bila? Znaš ti. Ko bio pre nas? Bili su... Pajić i... Jana. Da li imamo ovdje? Jana. Ja, da. Ilić Mirić. Jana. Ne, nažalost, ovo nije tačan odgovor, ali pravo da odgovore na ovo pitanje imaju naše devojke. Lepa svaki dan. Da! Tačan odgovor! Idemo, ne, ona je ispratila. Najveće to, daj to, 6 kg. Stavi 6 kugli, stavi gore. Žuti tim, do koliko procenata mogu biti sniženi artikli u kategoriji Last Minute u Forma Ideale internet prodavnici? Važi ovo, ako znaju... Najviše, koliko? Da. Ne, najmanje. 4. 70. Tako je, Mateo! Ovo su neke šifre, najbolje sad one znaju se. 10. Pa svuda vidiš one. Ne čuje pitanje i onda kao. Nikad ne čuje pitanje. E, dobro. Samo da vam kažem, momci, ne znam da li vidite, ali ova jelka se baš zlati. Ona postaje baš zlaćena jelka. Nije fair, on nije fair. Ajde, molim vas, koncentrišite se sada. Ajde. Ma ne morate, bre, dobro vam. Ajde, jedno pitanje za vas, mislim da ćete da ovo pobodete. Ajde. Koliko salona ima Forma Ideale? E, 8. Čito malo pre 40. Tako je. 40. Tako je. Jedan aplauz, molim vas, dame. Bravo! Dovorio sam u 2 sekunde. To je za 2 sekunde. Mi se radujemo kad one pogode, ali one neće kad mi pogodimo. Nevjerojatno. Prelazimo na sledeće pitanje. Žuti tim. Od kog materijala je praistorijski čovek napravio prvi komad nameštaja?
Od kiše. Kamen. Veta. Kamen, tako? Veta. Tačan odgovor. Juhu, ajde, radujem se. Radujem se čega je prvi. Vi ste smetali, samo da znate da se ova zlatna korpa polako prazni. Ma, prazni se i moje strpljenje za ovo prevaru. Ajde. Koji komad nameštaja se u Japanu tradicionalno koristi za sedanje tokom obroka? Pazite sad. Pa ne koristi se namještaj. Ništa tamo, oni sede na podu. Tako je. Pomolim lepo, pa da. Ma ne, mi na ova tri pitanja, to je. Zlatna, sledeće pitanje. U 7. epizodi Forma izazova učesnici su bili Milica Tomašević, moja malenkost, i zamislite ko, Amar Mešić. Mislim sam da ovo pitanje. Kažite mi, ko je pobedio tom izazovu? Amar. Smem da te gađam kugom? Ti si! Ja sam pobedila! Ko? Čekaj, moguće! Kači, Flava! Flava ekipa odgovara, molim vas! Pa dobro, nema tu mnogo... Milica Tomasović je pobedila! Mi kažemo Amar! Tako je! Šalila sam se Milica! Bravo, Mico! Idemo aplauz! Ode jedna crvena kugla, momci mam. Tu, velikarno to! Mi smo to znali od samog starta. Ovo niste mogli pogrešiti. Iskri, ja omak, ja znači, kasnije. Eto, to su ti drugarici, Amar. Sada imate mogućnost da vrlo lagano odgovorite tačno na ovo pitanje. Ako ste pratili, kao što verujem da jeste. Pratili smo. Znaćete odgovor na pitanje koje sledi. Koje boje je bila garnitura koju je koristila Matea u Forma izazovu 4? Zajedno ste pakovali. Plava ili zelena? Pa promaši. Čekaj, stani. Da kažemo neki tirki spredilot. Neka zlatna sredina. Ide plava, brad. Stani. Plava. Tako je. Žuta. Žuta. Znači, odakle sam ovo izvukao, ovde sam ga. Šta je pravi kolega, šta je pravi profesionalac. Ja sam joj donao tu. Jel vidite? I dao sam joj onaj kaktus onda, sve sam joj... Pa sve si mi uzela. Ja sam u toj epizodi premetala, ja sam u tisar. Sada jednu bitnu informaciju, eto ne znam da li će da vam znači, da su sada kugle u ovim korpama izjednačene. Dakle, sada je i dalje sve otvoreno. Ja vas samo molim da se koncentrišete zato što pobednik u ovoj igri može da donese svom timu pobedu. Sljedeće pitanje za žuti tim. Sad imam trema. Djevojke, skoncentrišite se. Brojke su u pitanju. Ništa. Koliko pratilaca ima zvanični Instagram nalog Forma ideale? A. Manje od 100.000. B. 200.000. C. Preko 300.000. Preko 300. Tačan odgovor. Jes, tako je! Evo, to ime je jedna najdomaćanija. Stavi je na vrh. Stavi je na vrh. Kakav vrh. Da. Najzlaćanija kugla. Jer je ovo bio baš... Smo zlaćane devojke. Da. Idemo na sledeće pitanje, momci. Plavi tim. Koliko vloga epizoda se nalazi na Forma ideale YouTube kanalu? A. 5. B. 10. C. Više od 20. Sigurno više od 20. Moj, ja bih rekao više od 20. A, sigurno? Moj, idemo na veliki govor. Više od 20. Tako je. Ovo je bilo jedno laganje. Malo gađanje. Malo gađanje, ali više smo. Znali smo kako lagađanje. Dobro, dobro, pa žuti. Zlatne devojke. Za koliko je prodata najskuplja stolica na svijetu? A, 1.000.000, B, 17.000.000 ili C, 28.000.000. Moram kupio za 25, ne znam. Ne znam posto. Ne znam posto, da li neko. Aj, 17. Nažalost, to nije tačan odgovor. To sada znači da momci imaju još malo vremena da porazmisle. Ma šta, nema. I da daju. Ovo su igre veliki brojeva. Nastavljamo tradiciju. Dakle, 17 je ispalo. Milion. Imamo opciju 1.000.000 ili 28.000.000. Milion. Milion. Ne. I to nije tačan odgovor. 28.000.000. Ne. Najskuplja stolica na svetu
je pripadala francuskom dizajneru Yves Saint Laurentu za 28 miliona dolara. A se taj brat usreće. Čekaj, dobro, kako je to stolica, baš me zanima. Čekaj, jel ima Wi-Fi u gledu? Pa ja ne znam šta ona radi. Od 28 miliona. I USB punjač. Stolica od 28 miliona. Plavi tim. Gde se nalazi najstarija polica za knjige na svetu? A. U Oksfordskoj biblioteci. B. U Vatikanu. C. U Luvru. Naš odgovor je Oksfordska biblioteka. Oho! Aplauz. Klanjam se. Šta si ovo kao znao ili si? Ja nisam znala odgovor na ovo pitanje. Ovo nije znao ni ovo što je pravio tu policu, a ne? Ajde, priznaj mi, jel si ovo na sreću išao ili si stvarno znao odgovor? Milice, moram što ti kažemo. Videli smo, to sam znao. Videli smo odgovore. Kako si znao da nije u Vatikanu? To mi interesuje, kako si znao da nije u Vatikanu? Imate neke zanimljive emisije koje možete pogledati. Ma ti sediš uveče i gledaš emisije o... Pa kad izlazite u grad, malo da gledamo nešto korist. Svaka čast. Čiji izazov je gledaniji na YouTube kanalu? Stevin i Matejn ili Lukin i Oljen? Ali dobro, mi prepuštamo to pitanje. Znamo, ali ćemo prepustiti za ovo. Kakvi? Pa mislim, terici mi moji. Ja bih rekla. Prekačan odgovor, bravo. Zlatne devojke odgovaraju na sledeće pitanje koje glasi. Koliko forma ideala ima zaposlenih? 800, 1000 ili 1800? Ja bih rekla 1800. Da? Ja bih rekla isto što i ovdje. To je 3-6. To je tačan odgovor. 3-6! E, sada slobodno mogu da kažem da smo se približili finalu ovog kviza. Ako naši momci sada budu kojim slučajem odgovorili netačno na ovo pitanje, to znači da devojke preuzimaju palicu i ukoliko se desi da znaju odgovor na pitanje, to im odmah donosi pobedu. Ali to ne mora da znači. Dakle, može vrlo lako da se desi da momci znaju tačan odgovor i da onda imamo situaciju da je sve nerešeno i u tom slučaju imamo i dalje rešenje koje smo spremili, ali o tom potom. Ja bih sada da mi pređemo na pitanje. Ajde malo, ajde malo. Ajde, tu smo. Ajde, ajde. Da. Pitanje glasi. Može pitanje, molim vas. Na žeravici smo. Kako se zove forma ideale blog? Forma ideale blog. Tako se zove. Imamo ponuđene odgovore. Aha, izvijek. Ne trčite pred ružem. Šalili smo se nešto. Dakle, kako se zove forma ideale blog? Forma ideale blog. Pod A, idealan blog. Pod B, idealan dom. Ili pod C, formin blog. Idealan blog. Idealan. Molim vas, dobro, ja, blog. Ja bih nazvao idealan. Idealan dobro, blog. Idealan blog, konačno odgovor. To je to. Formin idealan blog. Može, može nešto ti kažem. Ne možete više. Olje i Matea. Idealan dom. Tako je! Hvala, momci! Samo da vam pokažem da i posljednja zlatna kugla iz ove korpe odlazi na ovu čarobnu jelku. Napred, napred je stavite. Ja kako vidim, meni se ovo crveni više nego zlati, tako da džabe ste praznili ove korpe. Pa ne, kako bih ti rekla, može da ti se crveni, ali... Bolje izgleda. Devojke su pobedile. Bravo! Bravo! Da nam čestitate! Vi ste najbolje! Kako pružim ruku i... Vaša forma je idealna, devojke. Ja se nadam da ste vi uživali. Kao i uvek forma ideala je uvek dobar domaćin. Super, nadam se da se dobro zabavili. Jesmo, divno smo se zabavili. Do ovog proglašenja pobednika sve je bilo fantastično. Ja, bitan je ovaj prvi deo. Ajde, ajde, ajde. Nemojte sad da kažete da sam vam ja pobedila. Pobedite, brate, ali... Sljedeći put. Stvarno... Delimo pobedu. Dobro, ajde. Postoji još jedna jako važna stvar koju treba da napomenemo, a to je da
je forma ideale Stea Fijana. To svakako, a ono iznad toga, iznad svega je to da novogodišnji forma ideale izazov je humanitarnog karaktera i da nameštaj koji je korišćen u opremanju ambijenta se poklanja ustanovi Knjeginje Ljubica u Kragujevcu.